Dobrodošli kod nas u kuhinju i na kanal Šerpice. Danas ćemo Jovana i ja da pripremimo čokoladne keksiće. Potrebno je 200 g šećera, 2 jajeta, 200 g margarina, 150 g ove čokolade, 400 g brašna, jedna kašika skroba ili gustina, jedna kašičica soda bikarbone, pola kašičice soli, 10 g vanilinog šećera. U činiju stavite maslac ili margarin, zatim šećer i vanilin šećer. Sada mučiti kratko mikserom. Dodati 2 jajeta. Sada ćemo dodati brašno, jednu kašiku skroba, kašičica soda bikarbone i sol. Ubacili smo čokolade i sada treba samo izmiješati sve. Pravimo kuglice i malo ih razdvojimo jer oni kad narastu će da se raširi. Dobro. Ajde, sad ćemo sveći još malo gore. Ajde. Ćeš još da staviš? Da, gore da ima. Može. Ovako, ovo ćemo ispeći u drugoj turi, jel? Da. Mogu je? Da. Malo teže nego kao kod mafina. Ovako, dobro. Zalijepimo. Da. Tako je najlakše. Kolačiće smo pekli 20 minuta na 200 stepeni. Izgledaju jako, jako lijepo.